Underground. Šta ljudi imaju da kažu o meraku? Merak u staklenoj ambalaži. Pa pazi, merak ti je kad razbiješ tu staklenu ambalažu. Znači mislim da je potrebno popiti 2 lav piva, pa onda uzeti jedan onaj merak koji košta ne znam koliko, sigurno jeftinije nego lav, pa razbiti iz meraka tu staklenu ambalažu, pa opet piti lav. Drugi povod je bio u nedjelju u beogradskom klubu Ciklon, gde je bila live promocija Nocturne časopisa, na kojoj su svirali Filthy Cat House, God, Infest, Downstroy i na 15 minuta kao specijalni gosti kultni beogradski band SMF. Provod za Downstroy je bio... S obzirom da smo svirali u Beogradu nije bilo loše, pošto je Beograd poznat, bar što se tiče nas, po malo mrtvijoj publici, ali večeras je bilo odlično. Ništa se ja u tekstove ne razumem, imam ljubav, ima sve. Tematika tekstova. Ja ne razumem engleski, ja ne znam, to moj pevač, on se nešto dere, ja sam čovjek seljak. Ja samo udaram u te debele žice i ne znam. Rekao bi ja, ima neki tamo your game, nešto, ne mogu da prestanem da mislim da te nešto koža, skin, ljubav, ima svašta, lepo je, majke mi, sve lepo je. Svako ima svoj neki gušt kad se napije. Ma to je tako, mi kad se napijemo, mi volimo da pokazujemo dubeta, sad neko voli da pokazuje onu prednju stranu, mi ono čisto da budemo kulturni pokazujemo zadnju stranu. Jer pošto niko se od nas ne depilira, pa ako pokažemo prednju stranu, bit ćemo nekulturni, znate. Mislim da smo nehigijenski nespremni, higijensko nespremni, da kažemo tako. Ali ih je izdavač malo pip, na lep način pip. Nismo izdali za nikog samizdat, što bi rekli, kako to lepo zvuči, samizdat, kao da smo neki veliki umetnici. Nismo za nikog izdali neki, da kažemo, ne smem da kažem, ali to su gejevi iz Engleske, su nas malo, da ne smem da kažem, ali su nas prevarili, da kažem lepo kulturno, znači da mu on se zove, kako se zove, Benjamin, ne mogu se setiti kako se preziva, to je takav prevarant da je to nenormalno, znači mi Srbi smo za njega cvećki, samo toliko. I za kraj Nenad, basista Downstroya, poručuje svim slušaocima da... O traktorima. Traktori su jedno jako lepe mašine koje bi svako poželeo kući da ima, samo što se svi foliraju. Pazite, traktor imate 537, 539, zavisi ko kako voli. Bar onog nekog Fergusona da imate kao kućnog ljubimca, lepo ga malo podmazujete. Pazi, Ferguson to je mašina koja se slabo, jako, malo troši, malo za obrađivanje, za održavanje. Znači jednog Fergusona bi preporučio svako da ima kući, onako za zajebanciju, za pogradu, eto, to je to. Podzemlje. Muzika, kultura, underground svet. Beogradska underground scena. Underground. Podzemlje. PMK radio i Milan Ćurčin vas vode kroz underground scenu beogradskih klubova.